Bre, ostanite bе ovde, a počine me malo. Celo vreme me kopka nešto. Ne znam bo selo haber kad će daj mi. Nijedno čanaka li živ ne ostane. Валла и бами že ja ti abortam. Ga hesati, će bide najljubavo nužda da čekam. Pa poskrišom bo selo da vredem. Vije ka velite. Kao što rečete vije, ja po lasu izdisujem. Hubava ti ova. Durne se stemni od ovde ne mrdam. Samo nadgledajte da ne najđe nekoj, da ne vidi. Ej be, mule. Kad će kažeme 90 duše na čanaka ili mi ostanali. Kad će kažeme Džanova voda se izdavi. Abe Amidža, lapoj tvuje ka kuršum i dušmanske me pogodiha. Ka nastana i ja šehih tamo, šumetrna od potumrene. Danas kad mi je poteškovo tada na čanakane, a papi moje ne možem da je prežene, svi tamo mi ostanali. Ostavite ga taja, tuko je sapite, kad će čuje žene da smo došli u selo. Dođe, će prašli, i toga će mi rečeme mi. Ja prava ta će kažem. Elbete teško mi, ali ja ne možem da gi mamim. Ne bedete, kad če kažeš pravo. Pa što da rečem? Sabor. Če najmene koje čare. Tuko, odkad sedime ovde, dajte nešto da krsnemo. Ajdete, sednik ti vamo da krsniš. Afijatova. Afijatova. Allah raziola. Afijatula i vam. Slušajte, mule, Elam, vake će napravim. Ako doje nekoj ke vas da ve praša, ke mene go prati. A ja će najem čareš udareći.